Митрополит Онуфрију зна читав хришћански свет, посебно православни. Митрополит Онуфрије је пример истинског исповедника православља. У братској земљи Украјини, која је последњих деценија много страда од расколника, митрополит Онуфрије је показао како се вјером, трпљењем и љубављу може сачувати црква од свих искушења. Тако да његов долазак у Црну Гору за све нас, православне хришћане који овде живимо, представља велики благослов, велику радост и утиху. А његов пример и његова жртва нама служе за углед како и ми да се потрудимо следујући њему, да и ми сачувамо цркву и наше светиње у Црној Гори, које се налазе у сличном искушењу као што се налази и црква Украјине. Може се ту доста паралела наћи. Наши властодржци су у многим стварима покушали да копирају украјинске државне власти, али као што је огромна већина православних хришћана у Украјини узу своју канонску цркву, иста је таква ситуација у Црној Гори. Тако да се надамо да ти такво делование антицрквено, као што није имало успјеха у Украјини, да неће имати ни у Црној Гори.